Drugari, dođite da širimo novogodišnji duh. Čekaju nas novogodišnje iznenađenje. U radionici ćemo da učimo engleski jezik kroz igru, pesmu i zabavu. Pravit ćemo razne ukrase od raznih materijala. Pevat ćemo. Plesit ćemo. Bićemo kreativni. Pridružite nas u što većem broju. Mi verujemo u Deda Mraza. Dođite da širimo novogodišnji